Vorrei ringraziare il collega Stefanović per... Pre svega ja bih hteo da se zahvalim svog kolegi Stefanoviću na ovom veoma srdačnom sastanku koji mi je dao mogućnost da se još jednom vratim u ovaj deo Evrope tako bogat tradicijom. Takođe, zahvaljujem se na stalnom dijalogu koji postoji između naše dve zemlje, takođe i u sektoru za koji smo mi odgovorni i koji takođe u evropskom okruženju vidi i prisustvo Srbije na ministarskom sastanku odbrane jugoistočne Evrope. Želim takođe da se zahvalim i na aktivnom učešću Srbije u operacijama Evropske unije koje su veoma bitne i gde se pokazala efikasnost sinergije u misijama kao što su ona u Somaliji, u Centralnoafričkoj Republici, gde u toku borba protiv terorizma, protiv organizovanog kriminala i gde se takođe vrše i različite obuke za lokalne snage. Takođe želim da se zahvalim i na svemu onome što srpske vojne snage čine vezano za, odnosno u okviru UNIFIL-a i onoga što se radi u Libanu. Zaista cenimo veoma sav taj posao i njihovo zalaganje, cenimo ga mi, cene ga takođe i drugi međunarodni faktori. Što se tiče naših bilateralnih odnosa, one se dosta baziraju i na našem sporazumu o saradnji u oblasti odbrane koji je stupio na snagu u decembru 2019. godine. Za Italiju je takođe veoma važna saradnja koja se realizuje kako bi bio osiguran mir. To pokazuje naše zajedničko delovanje u operacijama kao što su UNIFIL, kao što je KFOR, koji su tu da bi osigurali stabilnost, da bi osigurali prosperitet čitavom regionu Balkana i čija je osnovna funkcija da se bude nepristrasan garant bezbednosti regionalne. Balkan je inače region za Evropu koji je veoma važan u strateškom smislu i zato verujem da će kvalitet i da će obim naše saradnje i naših odnosa za koji mislim da će dodatno se razvijati i da će biti svakako u funkciji približavanja Srbije Evropskoj uniji, a tu je takođe i zalaganje Italije veoma aktivno i mi to zdušno podržavamo, da će to biti osnovni faktori koji će dovesti do obostrane dobrobiti. Ulazak Balkana u Evropu je svakako veoma značajan. Značajan je i za očuvanje geopolitičke ravnoteže u Južnoj Evropi i zato smatramo da je budućnost Srbije u Evropi i da Beograd svakako može da računa na našu snažnu podršku. Sada živimo u vremenima u kojima postoji velika tenzija na međunarodnom nivou zbog rata koji se događa u Ukrajini. Što se tiče Italije, mi ćemo nastaviti da se zalažemo da dođe do uspostavljanja jednog kredibilnog procesa pregovora. Takođe želim da se zahvalim za podršku koju je Srbija ukazala vezano za neophodnost očuvanja teritorijalnog integriteta Ukrajine i u smislu takođe toga što se oko toga slažemo, Italija zaista sa poverenjem gleda na mogućnost da se dodatno osnaže naši već srdačni i već plodni odnosi. Tako da se nadam zaista da će naš dijalog, naši odnosi moći da se razvijaju i dalje na veoma uspešan način i želim još jednom da potvrdim da smo mi zaista spremni, mi odbrana Italije, da pružimo svaku vrstu podrške u tom smislu i da to bude jedan konkretan, lojalan i iskren odnos.